Nakon prve, neuspele veštačke oplodnje, Mitar i Milica se nisu obeshrabrili. Duboko u sebi su verovali da će imati više sreće i prizvali su je. Njihove nade su se ostvarile sa drugim pokušajem oplodnje, koji im je doneo najveću radost, sina prvenca. Maksim se i zove i stvarno je maksimalan u pravom smislu te reči. Posmatrajući Maksima kako raste, poželjeli su još dece. Zadovoljni rezultatima odlučili su se ponovo na vantelesnu oplodnju i Maksim je dobio sestre bliznakinje, Martu i Minju. Kruna svakog braka ili porodice je da kažemo da se ostvarimo kao očevi i majke. Prelep osjećaj, pogotovo da kažem i kad smo svesni tih nekih problema. Nismo se obeshrabrili kao što smo i rekli, borili smo se tih par godina. 6 godina trajala je ta borba. Bilo je suza, teških trenutaka, ali ne i posustajanja. Uz podršku porodice i prijatelja, a pre svega mentalnu snagu, prevazišli su ih. Parovima koji imaju problem sa začećem poručuju. Prvo, ne bi trebali da se predaju tako lako i ako nešto stvarno želiš i dovoljno želiš, ostvari se uvek da idu do kraja i da veruju da se snovi ostvaruju. Bez istrajnosti, upornosti, volje, čovjek ne može nečemu ni da se nada da će uspjeti, da kažem. Ne mora to da znači da će se ostvariti taj neki cilj, ali treba da pokušavati uvek i, kao što sam i rekao, borba traje ceo život. I dok se Mitar priprema za nova takmičenja, njegova najveća podrška, supruga Milica, brine o deci. Kaže da je sada kompletan čovek i da je njegova najznačajnija medalja, njegova porodica.